Kada je nedavno naša novinarska ekipa tragala za temama za snimanje u Braničevu, došli smo i do broja Bojana Stojadinovića. Kada smo ga pozvali i upitali da li smo dobili pravi broj i da li se on bavi uzgojem oraha, odgovorio je potvrdno i naglasio da je siguran da je baš njegov zasad najbolji ne samo u Srbiji, nego i šire. Zbog njegove samouverenosti rešili smo da spakujemo opremu i krenemo put Drmna. Tamo nas je srdačno dočekao vredni Bojan i pokazao plodove rada. Nakon samo par pogleda bilo nam je jasno da ni malo nije preuveličavao. Njegov zasad oraha je zaista reprezentativan. Stoga ga odmah upitasmo kako je uopšte rešio da uplovi u tu avanturu. Pa ideja je potekla tako što je jako nezgodno za obradu ova parcela i onda smo rešili da posadimo nešto na nju, da je ne bi morao svake godine da je orem, prerađujem, samo eto tako da održavam i da bude lepo i da liči na nešto. I baš kako to obično i biva, velike priče rađaju se sasvim spontano. Naš sagovornik tražio je samo kulturu za ovu parcelu, a orah je odabrao njega sa osmehom na priznaje. Tako, kroz razgovor sa kolegama, sa prijateljima, malo sam čuo i reklamu na radiju, baš išla reklama, orasi iz Turske, subvencionisani i tako. Rekao, ajde da pokušam to i došao sam do njih, oni su Misbel firma u Beogradu koja se bavi uvozom tih sadnica. Stupio sam u kontakt sa njima, kupio sam od njih orahe, država mi je to subvencionisala sa 50%. I tako je sve to sprovedeno u delu i sad to izgleda tako kako izgleda. 14. februara 2018. godine podignut je ovaj zasad, reče nam Bojan, te ga upitasmo šta je trebalo ispoštovati pri samom zasnivanju, a kako je dalje tekla proizvodnja. Potrebno je propisna razdaljina, to ako ne znate, to ima priručnici razni, imate savjetodavne službe, na primjer ja obično pitam ove moje savjetodavce i savjetodavne službe, obratim se njima, oni mi kažu kako šta treba da uradim i tako radim. Ovaj, na primjer, između redova ima 5 metara rastojanje u redu, a između redova je 7 metara rastojanje. U prvoj godini je najteže, znači sam zasad, formiranje, onda druga godina malo lakše, malo manje orezivanja ima, sve prskanje, održavanje, đubrenje, to sve ide svake godine sve manje i manje. Evo, recimo u petoj godini maltene ne treba uopšte da se orezuje, samo malo da se radi krošnje, da se da oblik, ništa naročito. S obzirom na činjenicu da je i naš domaćin pomenuo da su mu velika podrška savetodavci iz Poljoprivredno-savetodavne i stručne službe Požarevac, rešili smo da upitamo jednu od njih kakvi su utisci. Mi imamo dosta interesantnih zasada, ali ovo je nešto specifično što je poslednjih godina kod nas introdukovano, da tako kažem. Prvenstveno po želji našeg domaćina, odnosno samog proizvođača, on je želeo da isproba ove nove sorte oraha Chandlera, da vidi sam i da i sami mi vidimo kako će se ponašati u ovim našim uslovima. Ta sorta koja je poreklom iz Kalifornije, a ove sadnice su konkretno iz Turske. Tako da ovo je jedan reprezentativni zasad koji je bukvalno opravdao ta očekivanja, odnosno sve neke sumnje koje su se dešavale i kod nas, da kažem, stručnjaka i samih proizvođača. Tako da nije retko da upućujemo sve naše zainteresovane potencijalne proizvođače na ove zasade, da se sami uvere, a svedoci smo da i sam zasad i proizvodnja nije nešto komplikovana i drugačija, a samim tim je, možemo da kažemo, i mnogo bolje nego što su konvencionalne sorte. A kada je tu već struka, red je da saznamo na šta bi posebno proizvođači trebalo da obrate pažnju i kako godine poput ove kada ima dosta padavina utiču na orah. Postoji ta zabluda da orah ne traži puno angažovanje, da vi samo posadite te voćne sadnice i da on bukvalno sam raste od sebe, ali to je velika greška i ljudi koji tako razmišljaju ne bi trebalo uopšte da se upuštaju u tu neku proizvodnju. Znači, sama voćna vrsta, svako živo biće zahteva neku pažnju, vi mu morate posvetiti neku punu agrotehniku od same obrade zemljišta, ishrane, rezidbe, zaštite, tako da možete onda na taj način da očekujete da vam biljka da maksimum neki.
Što se tiče same vlažnosti, odnosno nedostatka vode za njegov rast i normalan razvoj, voda je svakako poželjna. Međutim, tu se stvaraju ti neki negativni efekti što se tiče samo pojave nekih određenih bolesti, bakterijskih oboljenja, znači što ima više vlage, onda je to potencijalni izvor za razvoj tih bolesti, pa je onda u tim slučajevima poželjno i vršiti neke dodatne zaštite. Ali za sada vidimo da je oreh u dobroj kondiciji, lišće je u dobroj kondiciji, ima sporadično pojave nekih bakterijskih tih pega, ali za sada je sve u redu. Da je Bojan sve radio kako treba i slušao savete stručnjaka, jasno je. Stanjem njegovog zasada svi se oduševe. A kada je u pitanju rod, kakva je tu situacija? U četvrtoj godini su znači, rodili, imali smo oko 700 do 1000 kg oraha u ljuspi. Na kojoj površini? Ovo što vidite ovde, to je 40 ari, 140 sadnice. Toliko smo imali u četvrtoj godini, sad bi trebalo naravno da bude više. Sve zavisi i od onih prolećnih mrazeva, može mraz da učini svoje i da ne bude ništa. Ali oni malo kasnije kreće vegetacija kod njih i cvetanje, tako da su tu malo u boljoj poziciji. Kupili smo sad tu taj tresač, isprobat ćemo njega, malo bit će lakše nego da sami to mlatimo sa nekim prutevima i nemam pojma čime. A sad taj tresač kad postavimo ovde i zakačimo za traktor, dan, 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 i oni popadaju dole i mi pokupimo. Kada je domaćim poljoprivrednicima predstavljan sortiment novih oraha, kao neke od prednosti navođene su lako čišćenje i odličan izgled i ukus. Stoga rešismo da upitamo našeg sagovornika kakve su njegove impresije. Izgleda vrhunski, znači ono krupanje, ljuska mu uopšte nije tvrda, znači ovako uhvatite u ruku, stisnete i on puca, čistite, ostaje ceo i svi su zdravi. Znači, oni koji nisu zdravi, oni sami otpadaju, njih ne dirate. Njih možda uklonite da vam ne bi smetali pri skupljanju. Videli ste malo pre, znači, svi su zdravi, možeš koji hoćeš da uzeš one gomile, svi su zdravi. Njima otpada nekih 25-30% ljuspe, ono je sve za korišćenje. A kada je u pitanju prodaja, kakva je tu situacija, s obzirom na činjenicu da je kompanija koja uvozi sadnice isticala i da će otkupljivati rod? Oni su dali neku svoju cenu, onda posle toga je trebalo da se čeka nekih 2 meseca za novac i nama to nije odgovaralo, jer mi dok čekamo novac mi može lepo da krckamo te orahe i duplo više, ili troduplo, što se kaže. Pa bolje kad se očisti, na primjer, u zimskom periodu svi lepo sednemo u sobu, podloži se šporet, toplo nam je i polako, krckamo i računamo. Tada su na slatkim mukama sa osmehom na licu nam reče naš domaćin. A da bi obezbedili siguran priliv novca svake godine, ne bave se Stojadinovići samo uzgojem oraha. Imamo zasad kupine. To nam je tu baš kod kuće, to nam je jako lagano za obradu i za radnju. Od te kupine proizvodimo neku količinu vina. Ona se vrlo lako prodaje jer ljudi znaju da je to jako kvalitetno vino i zdravo. I kažem vam, proda se, to nije problem. Onda se bavimo ratarstvom, kukuruz, suncokret, žito. Tu je malo boljka, ali šta da radimo? Da se vratimo ipak mi onda na srećnije teme, tačnije kupinu. Šta je bitno ispoštovati kada je u pitanju ta proizvodnja? Pa bitno je orezivanje, ono se isto radi u proleće. Orezivanje, formiranje, obrađivanje samog prostora oko njih, navodnjavanje, tu ima možda 1, 2, 3 prskanja i to je to. A šta je ipak najkomplikovanije u tom proizvodnom procesu? Najteže je da se kupina obere. Znači, to je najteže. Tu treba dosta ljudstva. Mi nemamo neku veliku površinu, to je 10 ari, ali, na primjer, izađemo svi iz kuće, nas petro najmanje, i jedno 3-4 sata beremo. To je tog dana. Tu bude 100-200 kg kupine. Pa sljedećeg dana ponovo. To traje nama mesec dana. Znači, to je strašno koliko se puno radi. Ono što se ne proda tog dana, to mora da ide u zamrzivač, ostavlja se. Evo, naš problem je što nemamo hlanjaču, pa onda to držimo u zamrzivače, nekih napunimo 2 zamrzivača, recimo,
i onda pravimo vino od toga. Znači, ne možemo odmah tog dana da pravimo vino, nemamo tu količinu, ali tako skupimo te zamrzivače i onda napravimo vino. Mi recimo nama od 121 dan u onom velikom buretu i onda istočimo i što više puta pretačete, ono je kvalitetnije, znači jedno 5-6 puta. Vino koje se napravi proda se bukvalno na kućnom pragu ove porodice. Prvo su dolazili prijatelji, komšije, kolege, a kako se dobar glas daleko čuje, sve više ljudi iz Beograda i okoline počelo da se vraća kako bi kupili kvalitetno kupinovo vino. A ono što celoj priči daje još veću vrednost su imena na etiketi. Naziv smo dali po deci, Petar, Milica i Anđela. Naravno, ništa bez njih. Da nije njih, ne bi ni mi ništa radili. Za njih se radi i pomažu nam i ovako, naravno. I upravo to. Porodica je ono što daje posebnu motivaciju našem domaćinu. Svi članovi rade kao jedan i na to su posebno ponosni. Zato ne planiraju ništa da menjaju. Nastavit će da se bave poljoprivredom i ljubav prema svom parčetu zemlje prenosit će na naredne generacije, zaključio je Bojan.